kakvi su ti utisci sa borbe i šta imaš da kažeš o protivniku? Protivnik je bio izuzetno dobar, bolje bio nego što sam očekivao. Malo je bio stisnut sve vreme i to mi onako onemogućavalo da plasiram poziciju i da bacam udarce. Očekio sam završnicu u prvoj rundi, iskreno nisam zadovoljan. Koliko sam trenirao i kako sam pokazivao performansu na treningu, nije se pokazala večeras i iskreno kažem nisam zadovoljan. Idemo dalje, pogledat ću snimak, naučit ću iz toga i to je to, mislim, ne mogu ništa kažem. Nisam zadovoljan, eto, to je sve što ću reći. Sedma pobjeda u karijeri, ni jedan poraz. Šta planiraš dalje? Planiram dalje. Trebalo bi u decembru da bude, kažem, borba za pojas u 70 kila protiv sadašnjeg trenutnog šampiona. Posle toga je samo UFC, ništa drugo. Ni jedna druga organizacija me ne zanima. Samo UFC, kažem, nisam zadovoljan večeras, ali bit će dobro. Kakvi su ti utisci nakon pobjede? Pre svega srećan sam opet što se završilo, a kako se završilo. Iskreno malo sam razočaran borbom. Mislim sam da ću da ga završim bar u drugoj rundi ili trećoj, međutim, malo sam ga pocenio. Vrlo iskusno radi, jako dobro rve, blokirao me dobro. Mislim da mi je dobro poručio, tako da, nažalost, eto, išao sam na odluku, ali opet, bolje i to, iskusan je borac, tako da, dobro se završio na kraju. Imaš neke planove za dalje? Pa ništa, idemo, guramo dalje, skupljamo pobjede protiv dobrih boraca i nadam se, eto, povratku u UFC. Tako da, ovaj je početak sad, ponovno. Hvala puno.